Pozdrav ljudi, evo nas, nismo se dugo čuli ni vidjeli. Dobro došli, novi vlog. Trenutno sam na aerodromu. Idem za Dubai. Iskreno, mislio sam da neću se snaći na aerodromu, ali sve je prošlo koji spičke i skener i sve. Tako da trenutno je podne i 10, za sat vremena nam je let. Tako da sad samo trebamo čekat let i to je to. Ja vam se javim iz aviona. Evo idemo prema avionu. Avion je kasnije nekih 30 minuta. Tako da tamo smo prošli gate. في جميع الأوقات يعجبكم الجلوس مقعدكم ورفقة المقاعد إننا وجعلكم تشعرون بالأمان والراحة سيعجبكم ألا تترددوا بعلمنا في حلقة. Išao sam u WC, presuser u avionu, prevruć, užas. Ovan je WC, usko. Pozdrav ljudi, dobrodošli u dan 2. Evo nas, trenutno smo se uputili prema teretani. Najpoznatija teretana u Dubaju, Bino's Gym. I to je to. Ja ću vam iznutra sam malo snimiti kako izgleda, pa se vidimo. Spremni smo. Builder. Stigli smo, nismo se presukli. Teretana je znači ogromna. Vamo na ekranu vam je Larry Wheels, obara. Znači ima više partova teretane.
tipa imate posebni section za noge, posebni section za boxing, posebni section za MMA i te pičke materne. Onda imate doslovno uzduž čitave bučice, ono fazon od 1 kilo pa do 100 kila. Meni je danas push, tako da idem da se zagrijem na ramenima.
Ništa ekipa, napravili smo trening. Ovo tu je bio moj videografer. Sad idem iz teretane. Thank you very much, see ya. Goodbye. Ništa, mi smo tamo gotovi. To je to za ovu teretanu. Mada nije baš ni jeftina, 50 eura je jedan dan. Tako da sad idemo kući jest i to je to. Pozdrav ljudi, dobrodošli u dan 2. U ovom danu
smo išli zapravo u drugu teretanu, Fit Republic. Iskreno, teretana nije loša. Ima mjesta, ima tamo dosta još i prostorija sa ovim MMA, boks i to, bla bla, bazen i tako. Tako da mi se bacamo sad na trening. One eternity later. Pa smo otišli do grada, razgledati Burj Khalifu, inače evo je ovamo iza, ne znam koliko vidite, pošto snimam zadnjom kamerom, ali da. Uglavnom da je ekipa, došli smo malo na more. Mislim, čudna je plaža, mislim, jako je duga. Ali imate vamo iza, uglavnom, kao sad ću vam pokazati. Imate znači ovako na ovome čudu dvije zastave. Jedna vam znači kao da se može plivati, druga znači da vam je zabranjeno plivanje. Ali eto da, očito se sad ne more kupat, nema pojma zašto. Ima puno brodova pa možda i ulje ili nešto. Ne puše ni ništa, tako da da. Ok, znači došli smo tamo na teretanu, vratili smo se sa plaže, sad smo u novoj nekoj teretani, Velfit. Koliko vidim, na prvu je velika, tako da ćemo vidjeti kakve su sprave izgleda. Idemo danas radimo puš.
Uglavnom, nezgodno mi je teretan, totalno. Klupe su mi krš, bench mi isto bija nešto čudan, nekako preširoke su mi klupe, ne znam. Tu je za sad to, vidim isto da nema oni Z šipki za namjest, nego imaju ovako ove gotove. Tako da treba će mi se naći snatina što se tiče klupa, klupa se nikako ne sviđaju. Da se mi je najbolje bilo u Binovs gymu. Da. Ekipa, završili smo taman trening. Iskreno teretana je ok, nije loša. Samo mi se ne sviđa to što su klupe nekako. Klupe su mi nekako čudne. Pack deck mi je nekako isto čudan. Šta je još bilo? Ok, bučica ima. Ostalo je sve to, nisam vam bija snimja ramena. Kad sam radio OHP, to isto. Evo braće, stanje, kako stojimo.